Dobar dan, dobrodošli na drugu po redu tribinu Nedeljnika Vreme u okviru projekta Država i solidarnost, pogled uprt u evropsko pravo. Na prvoj tribini koju smo organizovali pre dva meseca, bavili smo se predstavljanjem rezultata istraživanja o tome kako građani Srbije doživljavaju i shvataju pojam solidarnosti u različitim oblastima. Jedno od njih je bio i rad, odnosno sindikalno udruživanje, i jedan od nalaza iz tog istraživanja jeste zapravo da se solidarnost i najviše među građanima prepoznaje kao nešto što je vezano zapravo za polje rada i sindikalnog organizovanja. Jednim delom zbog toga, drugim delom i zbog tekućih aktuelnih događaja na koje ćemo se osvrnuti na ovoj tribini, tema nam i jeste ovo što, dakle, vidite u najavi, privatizacija i pravo na rad, odnosno kako je privatizacija uticala na pravo na rad. Na ovu temu danas razgovaramo sa doktorom Zoranom Ristićem iz Ujedinjenih granskih sindikata Nezavisnost, Biljanom Stepanović iz Nove ekonomije, Stefan Aleksić, uredništvo portala mašina.rs i istraživač, što je bitno zapravo upravo za ovu temu o kojoj pričamo, i Nikola Parun iz libertarijanskog kluba Libek. Ja vam se zahvaljujem što ste se odazvali našem pozivu da učestvujete na ovoj tribini, za razliku od predsednika Ministarstva za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja, koje smo uredno zvali, pozivali, molili, ali nismo dobili odgovor, što je malo postala praksa kada je reč o ovim projektima koje realizujemo. Na početku realizacije nam se obično ne odazivaju, onda kako se projekat zaigra i razradi i kad vide da to ipak ima efekta, uticaja, da je bitno i važno, onda se nude predstavnici vlasti da sami dođu, tako ih očekujemo krajem godine da počnu da nam se odazivaju na pozive i da dolaze na ove tribine. Ali dobro da ne dužimo sad oko toga, ja bih voljela da počnemo ajde počnemo od hronološkog početka. Dakle, kad pričamo o privatizacijama, ja mislim da su vrlo usko vezane za pojam tranzicije, koje mi sad možemo da smestimo početak kada je o Srbiji reč, u zavisnosti od toga kako se dogovorimo, da li je negde u polovinu 80-ih, početak 90-ih i, ne znam, pad Berlinskog zida i rastakanje Sovjetskog saveza, ili pak u 2000-u, mislim da nam je 2000-ta najsigurnija ako se nje držimo. I gospodine Ristić, ako nemate ništa protiv, da počnemo od vas. Mi zapravo imamo problem u ovoj oblasti već na samom početku dolaska LDOS-a na vlast. Prvi primer većih štrajkova i socijalnih nemira kojih možemo se setimo jeste dekomponovanje zavoda Crvena zastava, kasnije i, odnosno danas, Fiat automobili Srbije, koje su obeležili masovni štrajkovi, a pre njih zapravo masovna otpuštanja i smanjenje broja radnika. Zahvaljujem se. Ja ću govoriti s aspekta nekog koji je ispred sindikata Nezavisnost imao priliku da učestvuje direktno u privatizacijama od 2001. godine na ovamo, na teritoriji Republike Srbije. Međutim, pre nego što se budemo osvrnuo na probleme sa kojima smo se suočavali na terenu kao sindikat, želeo bih da naglasim da smo mi kao država u proces privatizacije ušli znatno ranije. Zapravo, ovo o čemu je koleginica malo pre govorila, mislim da je bilo ključno za početak naše tranzicije, odnosno privatizacije od 2001. godine na ovamo. A to je da mi praktično u svim prethodnim godinama pokušaja sprovođenja privatizacije praktično ništa nismo naučili. Prvi zakon kojim je regulisana privatizacija u Srbiji je čuveni zakon Ante Markovića. Mnogi se sećaju tog zakona iz 1989. godine, koji je regulisao proces privatizacije na bitno drugačiji način u odnosu na zakon po kome je privatizacija sprovođena od 2001. godine na ovamo. Kasnije su se zakoni menjali, navodno nabolje. Međutim, velike najave temeljne rekonstrukcije domaće ekonomije u pravcu efikasne tržišne privrede nikada nisu se desile u praksi.
Mi smo zakone u Republici Srbiji nakon cepanja tadašnje SFRJ takođe menjali kao i druge republike. 1991. smo usvojili novi zakon, pa 1994. menjali zakon, pa 1997. usvojili ponovo zakon, da bismo nakon dolaska nove političke vlasti na čelo republike praktično promenili ceo koncept i praktično pokušali da se kroz kombinaciju pokušaja privlačenja investitora koji su mogli da kupe većinski kapital preduzeća i otpuštanja zaposlenih kao pratećom merom, dakle, pokušali smo da obezbedimo ono što nismo uspeli da obezbedimo tokom čitave prethodne decenije. Rezultati su bili još poražavajući. Dakle, mi smo imali neko iskustvo, iz tog iskustva nismo naučili mnogo, a što još gore, imali smo iskustvo i ostalih zemalja koje su pre nas ušle u proces tranzicije i privatizacije, videli smo šta je to što ne valja u procesu privatizacije i mi smo sve greške koje su činile druge zemlje, čini mi se, ponovili, čak mislim da smo neke od tih grešaka činili još gorim. Rezultat jednog takvog pristupa je, čini mi se, uništena domaća privreda, privreda u kojoj smo imali značajan deo špekulativnog kapitala koji je ušao kroz proces privatizacije i efekte koji su poražavajući. S aspekta prvog cilja koji smo imali od 2001. godine, a to je da obezbedimo investicije kroz proces privatizacije, mislim da su rezultati izuzetno skromni, da ne budem još grublji u ovoj oceni. Praktično, od svega što smo prodali u društvenom sektoru, prihod koji je ostvaren je samo duplo veći u odnosu na prihod koji je ostvaren kroz investiciju Telenora u Srbiju. Dakle, prihod koji se meri sa nekom cifrom od 3 milijardi eura za domaću ekonomiju u društvenom sektoru, mislim da nije apsolutno ni približno vrednosti kapitala koji je prodavan. Sa druge strane, obećanja da će strani investitori pohrliti na granice Republike Srbije samom činjenicom što je promenjena vlast i što smo se otvorili ka svetu i što smo promenili model privatizacije, se nisu obistinila. Mnogi su videli privatizaciju kao magičnu reč, kao neki magični štapić kojim se rešiti svi problemi u privredi. Nažalost, to se nije desilo, a ozbiljni strani investitori su pokazali veći interes da uđu kroz direktne investicije, a ne kroz kupovinu posrnulih domaćih preduzeća. Oni koji su ulazili kroz direktne investicije kasnije, u drugoj fazi, rekao bih, privatizacija, to je neki period posle 2010. godine, su pokazali da imaju dovoljno snage da nametnu svoja pravila, a ne da poštuju pravila Republike Srbije. I to je pokazao i primer Fijata, u kome su čak i predstavnici vlasti priznali da zakon o štrajku, da zakoni Republike Srbije ne važe za zaposlene u Fijatu, odnosno da mi zbog toga što želimo da zadržimo tog investitora moramo da poštujemo pravila koje je taj investitor sam definisao, a koja su suprotna zakonima Republike Srbije. Dakle, kroz ovaj ceo period u proteklih 15 godina, s obzirom da je privatizacija od pre dve godine praktično preusmerena na rešavanje onih preduzeća u društvenom sektoru koja nisu privatizovana da se praktično reše njihovi konačni statusi kroz stečaj. Dakle, za rezultat je dala velike probleme zaposlenima u tim preduzećima. Najveći deo tih ljudi je otišao iz preduzeća, najpre kroz socijalne programe za koje je država obezbedila sredstva, potpuno pogrešnim konceptom
koji je podrazumevao da se viškovi zaposlenih ne rešavaju kroz aktivne mere, već da se rešavaju isključivo kroz isplatu otpremnine i ljudi koji su godinama primali niske zarade ili ih nisu uopšte primali su prihvatali socijalne programe i vrlo brzo ostajali bez posla. Praktično smo u privatizovanim preduzećima imali otpuštanje blizu 50% ljudi, a pojedina istraživanja, uključujući jedno istraživanje koje je Socijalno-ekonomski savet Republike Srbije sproveo 2012. godine, je pokazalo da su poslodavci zamenili 2/3 radne snage. Govorimo o poslodavcima koji su ušli u privatizovana preduzeća. U jednom takvom ambijentu zaposleni su se suočavali sa velikim problemima. Nadležni državni organi su koristili mehanizme kontrole kupoprodajnih ugovora najpre najduže 5 godina, a onda i promenjen zakon, pa je mogućnost kontrole tih ugovora sveden na 2 godine održanja kontinuiteta i socijalnog programa, samo u izuzetnim slučajevima da se je moguće da se to produži na 3 godine. I praktično u tom nekom intervalu smo imali neku vrstu kontrole države šta se dešava po pitanju prava zaposlenih u tim preduzećima. Šta je tu bio problem čak i u tom periodu? Problem je bio što su se vrlo često rokovi koji su davani za poštovanje kupoprodajnog ugovora produžavali. Neretko su ti rokovi podrazumevali da se i po 10 puta daje naknadni rok za ispunjenje kupoprodajnih obaveza, što se tiče investicija, što se tiče socijalnog programa, poštovanja kolektivnog ugovora itd. Da bi kasnije, kada se promenio zakon, ti rokovi bili svedeni na 3. Kažem svedeni na 3, imajući u vidu prethodno iskustvo, ali po pitanju jedne odredbe kupoprodajnog ugovora. Tako da se dešavalo u praksi opet da su mnogi koji su kupili preduzeća mnogo puta opominjani da krše kupoprodajni ugovor, ali da nisu snosili nikakve posledice. Uz to, proces privatizacije su pratile brojne afere. Ja nemam sada nameru da vas podsjećam na neke konkretne, ali svakako znate za sporne 24 privatizacije. Ne znamo, jel tako, da li je bilo ko odgovarao po pitanju tih privatizacija u Republici Srbiji. Mnogo često se dešavalo da se ne pojavljuju oni koji su izlicitirali najveću cenu, nikada nisu došli u preduzeće koje su kupili. Dešavalo se da su preduzeća kupovana samo zarad kupovine poslovnog prostora, da su formalno kontinuiteti poštovani, s obzirom na vrlo nejasnu zakonsku regulativu, dešavalo nam se da preduzeće koje proizvodi 100 jedinica nečega, pa nakon privatizacije proizvede 2 jedinice nečega, ispoštuje ugovornu obavezu i da ministarstvo kaže da, održan je kontinuitet, jer on jeste održan, samo što je proizvodnja smanjena 98 puta, je li tako? Mnogo toga je bilo problematično u postupku privatizacije. Sindikati su sa svoje strane pokušavali da deluju, da zaštite te radnike. Nažalost, i kao neko ko dolazi iz sindikata, mislim da su malo uspeli u tome, pre svega zbog napora ne samo onih koji su kupili preduzeća, nego i političkih struktura, da se izvrši fragmentacija sindikalne scene, da se usitne sindikati, da se na taj način otupi moć sindikata, tako da nam se vrlo često dešavalo da su poslodavci formirali svoja sindikalna povereništva i da su oni sindikati koji su se zaista borili za prava radnika gurali u stranu i da su trpeli vrlo velike represije od strane tih novih vlasnika privatizovanih preduzeća i da su praktično ti neki novi sindikati, kućni sindikati kojih je danas jako puno u Srbiji, praktično pomogli tim nekim novim vlasnicima da obezbede, da tako kažem, privid održavanja nekog dijaloga sa predstavnicima radnika, a na drugoj strani smo imali radnike koji su apsolutno nezadovoljni onim što se dešavalo u preduzeću. Na kraju, rezultat svega toga jeste privreda
ovakva kakvu danas imamo, uništena domaća ekonomija, izuzetno veliki rast produktivnosti rada u Republici Srbiji, koji mislim da retko ko može da ospori. Neka naša istraživanja govore da je samo u proteklih 5-6 godina produktivnost porasla za 1/3, odnosno da sa manjim brojem radnika proizvodimo mnogo više, ali isto tako je činjenica da su ti radnici postali neka vrsta robota koji rade za neke kompanije koji su ušli na način da očekuju da ta jeftina radna snaga obezbedi visok profit kroz proizvodnju kvalitetnih proizvoda, a za uzvrat da ono što je minimalno, što garantuje zakon, isplate radnicima. Mislim da jedan takav koncept dugoročno neće dati dobre rezultate i mislim da je krajnje vreme da se taj koncept promeni, posebno imajući u vidu činjenicu da se nalazimo pred procesom restrukturiranja i privatizacije javnog sektora, koji još uvek nije obuhvaćen ovakvim problemima sa kojima se suočio društveni sektor. Mislim da ukoliko te greške koje su pravljene u društvenom sektoru budu pravljene u javnom sektoru, da će posljedice biti mnogo opasnije, ne samo za zaposlene, nego i za sve građane Republike Srbije. I mislim da nastavku procesa privatizacije ovog sektora treba pristupiti jako oprezno i treba i te kako dobro razmisliti da li u nastavku privatizacije treba privatizovati ono što je ostalo u realnom sektoru, a tu pre svega mislim na najavljenu privatizaciju i najavljeni javni poziv za privatizaciju poljoprivrednog kombinata Beograd, koji po svojoj teritoriji predstavlja drugi grad, Beograd, obzirom na to da po površini poljoprivrednog i gradskog zemljišta je jednak površini koju Beograd trenutno ima. Nije svejedno kako će se ta privatizacija završiti. Mi se kao sindikat borimo protiv te privatizacije i iskoristit ću na kraju ovog svog izlaganja i da potenciram naše neslaganje sa tom privatizacijom kao i sa nekim drugim privatizacijama i nadamo se da ćemo uspeti u tome da tu privatizaciju sprečimo. Hvala vam. Hvala vam puno. Miljana, imajući sve ovo u vidu iz u kontekstu tranzicije, privatizacije i svega što je do sad pomenuto, na kom nivou su radna prava u Srbiji danas, bez obzira na ono što pišu u zakonu, kada pogledamo realno, zapravo kako bismo ih kvalitativno ocenili po vašem mišljenju? Mikrofon samo. Da, pa evo, hvala lepo. Ja bih to ilustrovala na početku jednom rečenicom koju sam jutros našla na Twitteru. Kaže, oglas dao čovek, vozim Dačiju po ceni od jedne tegle ajvara dnevno. To je televizijska reklama za Dačiju. Za Dačiju, super. To nam govori koliko, gde smo mi došli. To nam govori, kako da vam kažem, i komentari na to, pa dobro, ima i te glajvara od 400-500 dinara. Šta sam htela da vam kažem? Naša situacija je sada takva da ja bih rekla da nam se nisu, ne bi mogla da govorim o ugrožavanju prava radnika u privatizovanim preduzećima, nego bih mogla da govorim da su sada svi radnici u Srbiji ili veliki deo u sličnoj situaciji, jer ako imamo pritisak na zaposlene u privatizovanim preduzećima, u redu je, ali imamo i pritisak na zaposlene u inače privatnom sektoru, privatnim preduzećima, mi ne znamo kako ti ljudi po Srbiji žive, mi nemamo ideju, oni se ne čuju, oni se ne vide, jer oni rade u manjim preduzećima, ova privatizovana preduzeća većinom uglavnom su veća, pa ljudi mogu da izađu na ulicu, da se pobune, ovi ljudi u manjim preduzećima po Srbiji, gde da izađu i šta da se bune. Ljudi u javnoj upravi, ja slušam svakoga dana u kakvom hororu oni žive, pod kojim pritiscima oni žive, došli su partijski novi ljudi, nove kolege koje ih istiskuju na svaki mogući način i oni su pod strašnim pritiscima. Poslodavci, pa ja ne mogu ni na sve poslodavce da bacim na temu i da kažem svi su grozni zbog ovih nekih primera. Mnoga preduzeća u Srbiji bore se za goli opstanak. Dakle, ne možemo generalizovati ni na jednu stranu. Postoje poslodavci koji krajnje zloupotrebljavaju zakon ili ga krše,
ali postoje i oni koji bukvalno gledaju da očuvaju taj biznis i plaćaju onoliko koliko mogu da plate. Danak tome svemu je zapravo situacija u kojoj se nalazimo produkuje sve to i mi smo sada u poziciji da govorimo kome je gore. Da, apsolutna je katastrofa da radnici jure nose pelene, da ne mogu da izađu čak ni u toalet, molim vas lepo. To nije osnovno zakonsko pravo, to je osnovno biološko pravo. Onda ministarstvo ode da kontroliše situaciju i utvrdi da je tamo sve odlično i u redu. Ne može da se desi da turski investitor Kaizen ne dozvoljava ljudima, zapravo moraju da rade prekovremeno, moraju da rade za 25.000 dinara, ne plaća im se prekovremeni rad, ne smeju da se bune, ne smeju ništa. Tamo takođe ode inspekcija ministarstva rada i kaže, ne znam, žena koja je, ne znam, čisti prostorije nije bila propisno odevena. To nađu kao. Radnici Fijata moraju da se odreknu svog zakonskog prava na štrajk. Zašto? Zato da bi poslodavac sa njima uopšte hteo da razgovara. Ja ne znam, Hestil koji je kupio Železaru traži izmene zakona o radu da bi moglo još obaveza da se nametne zaposlenima, da se praktično dobiju nove obaveze i da budu otpušteni oni koji te prekomerne obaveze ne prihvate. Ali, nigde nije bolje. To je naš problem. Zato jeste tema ovog skupa današnjeg posledice privatizacije. Ali posledica svega što se nama dešava je to da ovde sada više niko nije zaštićen. I to se odnosi, moram reći, na ceo region. Ja sam izvukla plate u regionu, prosečne, mada prosek ne govori ništa, kako da vam kažem, prosek je jedan običan orijentir. Ali, ako u Albaniji imate prosečnu platu 378 evra, u Bosni 440, na Kosovu 377, Makedonija 374, Crna Gora 512 i Srbija 422 evra. Mi dakle govorimo ko je malo bolji u siromaštvu, a ko je katastrofalniji. Plate od 300 i 400 evra ne obezbeđuju čoveku život dostojan čoveka, one obezbeđuju samo prosto preživljavanje. Radnici u privatizovanim preduzećima, kako da vam kažem, uglavnom pamte neka bolja vremena, ali mi smo sada već došli i stasala je generacija koja ta vremena ne pamti, nego pamti samo vreme u kome si srećan ako dobiješ platu od 20.000 dinara i ako ti se ta plata zaista plati svakog meseca. Ako smijem samo da se ubacim sa jednom opaskom, kad već govorimo o prosečnim platama, poslednji izveštaj Zavoda za statistiku o ceni prosečne potrošačke korpe iz februara, objavljen na njihovom sajtu, i prosečna potrošačka korpa u Srbiji prešla 70.000 dinara, a dakle prosečna plata je praktično pola od toga. Znači trebaju nam dve plate za prostu reprodukciju, ja upravo to kažem, i sad se mi takmičimo u siromaštvu, ko ima 25.000, a ko ima 35, on je bogat čovek. To je apsolutna katastrofa. Delom je to posledica privatizacije, ali samo delom. Većim delom to nije posledica privatizacije, to je posledica vođenja ekonomske politike u ovoj zemlji, a vidimo i u regionu. Kod nas investitor, naročito ako je strani, ima status svete krave. On može sve. On može da dobije subvencije iz budžeta, ne znamo ni ko, ni zašto, ni sa kojim efektima, ni koliko mu je dato, ni šta je od toga dobijeno. On može od subvencije i po nekoliko hiljada evra po radnom mestu da radnicima da po 200 evra i on može da ode kad reši da mu se čak ni to ne isplati. A zašto je to kod nas moguće i dozvoljeno? Pa zato što mi nemamo elementarne uslove za privlačenje normalnih stranih investicija, mi nemamo elementarnu pravnu sigurnost i dajemo sami signale da je kod nas sve dozvoljeno. Ako predsednik naše države reklamira radnu snagu u Srbiji kao jeftinu, pa šta mi onda da očekujemo od stranog investitora? Pa strani investitor je odgovorio na reklamu i došao da iskoristi tu jeftinu radnu snagu, pošto je to uz subvencije jedino što mi imamo da mu ponudimo.
Ja sve vreme se zalažem da mi ne bismo smeli svoju decu da reklamiramo kao jeftinu radnu snagu. Ja smatram da je to direktno suprotno nacionalnom interesu države Srbije. I smatram da mi treba da stvorimo normalne uslove da neko želi da dođe ovde i da zaradi, da plati radnu snagu koliko treba da se plati, manje nego kod njega jer inače ne bi došao, ali to nije kikiriki, to nije 200 evra. I da onda nama investitori dolaze jer se njima ovde isplati, ali za to je potrebno uvesti pravnu sigurnost, zato treba da se ojačaju institucije, zato treba da imamo čvrsta pravila po kojima poslujemo, zato treba da ukinemo partijsko zapošljavanje i da školujemo svoju decu. Pošto mi to ne radimo, mi smo u situaciji u kojoj jesmo. I ovi incidentni slučajevi sa ovakvim privatizacijama koji izađu u javnost, nama, kako da vam kažem, čak zamagljuju, ja bih rekla, vidik na ovu osnovnu stvar i onda se usmerimo na privatizaciju, a ne usmerimo se da mi i posle procesa privatizacije idemo putem koji je po mom dubokom uverenju naopačke. Hvala Biljana. Stefane, evo Biljana sad rekla, ne znamo kako je u manjim preduzećima po Srbiji dok se nešto ne desi. Zapravo ti si kao istraživač učestvovao, kada je reč o Srbiji, u globalnoj Clean Clothes kampanji zajedno sa koleginicom Bonom Taminđijom i uspeli ste da razgovarate sa baš sa radnicima nekih tih manjih preduzeća u tekstilnoj i industriji obuće. Možemo u najbitnim crtama samo da prođemo kroz vaše nalaze? Može, se čuje? Čuje se. Dakle, istraživanje koje sam sa koleginicom Bojanom Taminđijom izvršio prošle godine ticalo se prvenstveno uslova rada u tekstilnoj industriji. Mi smo radili dve vrste istraživanja. Jedno je bilo desk research, koje se prvenstveno ticalo pravnog okvira u kojem pomenute firme posluju, i postojalo je terensko istraživanje u okviru kojeg sam razgovarao sa nekih 50-ak radnica koje rade upravo u tekstilnoj industriji. Tih 50-ak su iz tri fabrike, mada sam ja imao nešto pre istraživanja i posle istraživanja, naravno kontakte sa dosta više radnika koje rade i ostalim fabrikama. Dakle, i sad jedna zanimljiva stvar, u pitanju uopšte nisu mali proizvodni pogoni, naprotiv, najveći koji sam ja analizirao imaju 1700 zaposlenih, to je poprilično jedan veliki pogon. A sa druge strane, naravno, postoji gomila tih malih, i jedan deo istraživanja zaista se bavio mrežom podugovarača, i evo ja mogu odmah da pređem na neke vrste tih paradigmatičnih primjera u vezi sa tekstilnom industrijom, koja je inače jedna od najtežih i najnapornijih industrija i otprilike negde u rangu rudarstva. I pritom, jedna paradoksalna stvar, to je jedna i od najprofitabilnijih industrija. Da, znači u Srbiji mi otprilike negde procenjujemo da je zaposleno oko 100.000 ljudi koji radi u tekstilnoj industriji, i procene su da će u sledećih nekoliko godina to porasti na 200.000 ljudi. Prvenstveno zbog toga što je to takva industrija, ona pogoduje relativno lako toj fluktuaciji i toj mobilnosti pomenutog kapitala. Dakle, unutar tih preduzeća o kojima govorimo, situacija je svakako katastrofalna. Sve ovo što su moje kolege rekle, to stoji, to je zabrana sindikalnog organizovanja, to je rad bez ugovora, zabrana na ovaj ili na onaj način korišćenja toaleta, nekad uz vrlo cinične komentare, kao što je u jednoj fabrici bilo. Dakle, po zakonu je definisano da poslodavac mora da obezbedi WC, toalet, sanitarne prostorije, međutim u zakonu ne stoji da one moraju da budu otključane u vreme radnog vremena. To je jedan onako vrhunski cinizam koji smo sreli. To je bilo u jednoj od manjih podugovaračkih pogona. Dakle, plate koje su nekad ispod minimalca, ali u svakom slučaju daleko ispod onoga što mi nazivamo plata za dostupnost
dostojanstven život, living wage. Samo malo se izražimo na tim platama, pošto je u nekoliko slučajeva reč o fabrikama koje su na subvencijama vlade Srbije. Ugovorima o subvencijama je preciziran i minimalni iznos zarade za zaposlene, koji je uglavnom nekde oko 26.000, dakle više od minimalca zakonskog, ali sad nastavimo. Dakle, po ugovoru prema subvencijama firme koje primaju subvencije u obavezi su da isplaćuju minimalnu platu plus 20% na osnovni rad, znači 8 sati rada. Međutim, tu je sad pojavljuju se razni problemi. Prvo, vrlo retko, u stvari nikad, se ne dešava da radnici u svojim fabrikama rade 8 sati, obično se to pretvori u standardnih 10 sati rada dnevno, plus rad subotom, i upravo se tu negde oko tog prekovremenog rada u stvari i dešava ta neka vrsta manipulacije, pošto se taj prekovremeni rad vrlo često veoma, veoma aljkavo beleži, i to uopšte nije slučajno, jer u tom slučaju zapravo vi vidite da postoji prostor za jednu manipulaciju, ako se aljkavo zaista beleži kako radnici dolaze na posao i koliko vremena proizvode, koliko vremena provedu na poslu, a na kraju dobijete jedan račun za isplatu, odnosno platu, u kojoj je zabeleženo dosta manje nego što su radnici realno radili. Paradigmatična izjava jedne radnice iz Kaizena, upravo ta je zanimljiva fabrika, evo pre par nedelja je došla u fokus javnosti zbog štrajka, koja je rekla da koliko god oni radili, oni ispadnu nekako u minusu prema fabrici. Uvek ispadne da nešto oni duguju menadžmentu, i naravno to proizvodi na koji jedan popriličan pritisak menadžmenta upravo na radnike, i videli ste vrlo verovatno, izbila su dva ili tri snimka koje su preneli neki od ovdašnjih medija, gde se menadžeri bukvalno deru na radnike, i to je zapravo svakodnevna pojava tamo. To samo je bilo eto tako slučajna situacija da je jedna radnica imala telefon pa snimila prosto te dve, tri situacije. Standardno sindikalno organizovanje je zabranjeno, osim u slučajima veoma velikog pritiska sa strane, što smo imali u jednom slučaju kada je organizovan sindikat, i to je upravo nezavisni sindikat organizovan u jednoj od fabrika u kojoj smo radili istraživanje. Međutim, menadžment se dosjetio, organizovao je svoj sobstveni sindikat pod izvesnim pritiscima menadžmenta. Veći deo zaposlenih je stupio upravo u taj takozvani firmin sindikat, i pod pritiscima, direktnim pritiscima menadžmenta, svi su oni koji su bili učlanjeni u nezavisni sindikat napustili ga krajem prošle godine, tako da sad više ne postoji taj sindikat. Ono što je recimo zanimljivo za Kaizen, to je da je menadžment eksplicitno radnicima zabranio, rekao da u ovoj fabrici neće biti sindikat nikad. Oni su odredili neku tako polumeru, mislim da su imenovali 3 ili 4 radnika kojim ostali radnici mogu za nešto da se žale ako im nešto ne odgovara. Međutim, to nije sindikalno organizovanje, i da podsetim, to je krivično delo, zabrana sindikalnog organizovanja je krivično delo, i sad kako će se to na tom planu odvijati, to ćemo videti vrlo verovatno u bliskoj budućnosti, obzirom da se u tom trenutku radnici su se i konsultovali sa advokatima i sa stručnjacima za tu tematiku, tako da prosto vidjet ćemo kako se to dešava. E sad, jako je zanimljivo da se sve to, e sad, to je situacija u firmama koje su ti veliki proizvođači i koji proizvode direktno za te velike strane brendove, što je veoma bitno, jer upravo to je karakteristika svih istraživanja koje radi Clean Clothes Campaign. Oni rade istraživanja u onim proizvodnim pogonima koji proizvode za velike poznate brendove, Zare, Geokse, H&M-ove i šta ti ja znam. I onda sa tim rezultatima oni izlaze pred javnost na zapadu, tamo gde je najveće i najosjetljivije tržište upravo za te brendove, i svoje rezultate prezentuju. I
sa određenim podtekstom, da ljudi koji kupuju jednostavno budu svesni toga kojim uslovima se zapravo proizvode oni proizvodi koje oni kupuju. Postoji još tu nekih mehanizama koje Clean Clothes ima, ali ovo je zapravo osnovna metodologija rada Clean Clothes Campaign. Inače, Clean Clothes Campaign je napravio veliki proboj kada je pre 20 godina počeo sa analizom uslova rada u jugoistočnoj Aziji, tekstilnoj industriji u jugoistočnoj Aziji, gdje su uslovi bili katastrofalni, stvarno katastrofalni, i tu je negde tapka u mestu, manje više sve do 2011. godine, kad se desila jedna velika nesreća u kojoj je poginulo 1200 nešto radnika. U pitanju je Rana Plaza, srušila se jedna zgrada, fabrika, koja je bila jako nesigurna, mislim to se... Da, Bangladesh. Srušila se, dakle, fabrika i poginulo je 1200 radnika. To je bio jedan okidač, javnost je postala jako osjetljiva upravo na te uslove rada, a u istom trenutku ta proizvodnja se preselila u prvenstveno istočnu Evropu, zato što ima nekoliko tržišnih prednosti, a od kojih je najvažnija blizina. Mogućnost da se transportuje roba iz Srbije i Albanije i Bugarske do Italije ili Francuske 3 dana, dok se iz Kine transportuje mjesec dana. To je ogromna razlika, obzirom da većina tih brendova upravo funkcioniše po tom principu velike brzine proizvodnje i vrlo čestog menjanja tih kolekcija, odnosno modela koje oni nude, svojim potrošačima. Dakle, takva je situacija kod direktnih proizvođača, i onda dolazite do potpune katastrofe, a to je kada razgovarate sa onim ljudima koji rade u podugovaračkim firmama, u kojima je situacija još katastrofalnija. Dakle, najniža zarada koju sam ja sreo je negde oko 18.000 i nešto dinara. Pritom, ta devojka koja je primala tih 18.000 dinara imala je neku administrativnu zabranu i na kraju je zapravo primila 16.000 dinara. Redovno, ni govora o sindikalnom organizovanju, redovan pritisak ukoliko zahtevate bolovanje, pritisak ukoliko odete na bolovanje. Jedna devojka je imala rak, kancer, nju je menadžment zvao u toku lečenja da se što pre vrati na posao. Pritisci ukoliko dođe do nekakve vrste povreda na radu, koje su inače vrlo često u tekstilnoj industriji, pritisak prvenstveno da se potpiše neki formular u kojem se priznaje da je sam radnik odgovoran za to što se dešava u to što se desilo taj incident. I sve vreme mi zapravo imamo posao sa jednom od najranjivijih grupa u društvu, a tekstilna industrija je u pitanju, to su žene. I onda postavilo se pitanje, naravno, ono kao gde je nestala solidarnost, i ja sad moram jednostavno stanem na stranu radnika i da kažem da nije solidarnost nestala, već je socioekonomska situacija radnika koji danas rade takva da oni jednostavno, njima egzistencija zavisi od tog posla kakav je daje, a većina radnika radi najmanje 2 posla i imaju neku dodatnu delatnost. Dakle, tu je nestala solidarnost, to je uzrok zbog kojeg danas mi imamo jednostavno pojave koje su tako da se radnici jako teško usude na štrajk, jako se teško usude da se obrate uopšte poslodavcu, jer su pritisci konstantni. Tako da je to jedan od razloga, naravno, koji sindikalna organizacija može mnogo da pomogne u tome, ali kao što vidimo, stvarnost je takva da sindikalnih organizacija, posebno onih koje se zaista bore za radnička prava, u stvari nema, praktično nema u ovom sektoru, jer veoma mali procenat radnika koji rade u tekstilu su sindikalno organizovani. Samo jedna crtica o oblicima subvencija. Dakle, subvencije nekad zaista mogu da dobiju konkretno novca koji država ulaže paralelno sa investitorom, i u slučaju jedne fabrike mi smo izračunali da je količina tog novca bila tačno polovina,
malo manje od polovine ukupne investicije, što je meni teško razumljivo, ali zapravo se dobijaju i razni drugi oblici subvencija. Jeftina radna snaga je sama po sebi subvencija. Slobodne zone, to je jedan trend koji je, ako se ne varam, počeo u Makedoniji. Nije svakako izmišljen, ali u našem ovom neposrednom okruženju gde je započeto u Makedoniji, gde se zapravo ad acta stavljaju određeni zakonski propisi, oslobađanje od poreza, direktne naravno subvencije i naravno poslovična neaktivnost inspekcije rada koja je nekad potpuno zapanjujuća, mislim da to stvarno teško treba shvatiti. Vi ste pomenuli primjer Kaizena i te vrste cinizma da u fabrici u kojoj je onakva katastrofalna situacija, inspekcija rada dođe i zabeleži da radnica koja radi na čišćenju poda nije adekvatno obučena ili tako nešto besmisleno. Ono što pretpostavljamo to je da se inspekcija rada u veoma velikom broju slučajeva, ako dođe do neke prijave, oni po službenoj dužnosti moraju da odgovore na tu prijavu, čak i ako je anonimna, to nema nikakve veze, da se oni poslodavcima najčešće najave nekoliko dana unapred i tada u krugu fabrike dođe do velikog čišćenja, sređivanja i privremene pacifikacije tih odnosa. Eto, to je otprilike to. Mislim, ja sad kao slobodne zone su možda, eto tako, ono kao nekako najbizarnije od tih fenomena. Još jedna, ono kao crtica, još uvek nemamo sigurne informacije, ali u nekim od slobodnih zona je zabranjeno čak i policiji da pristupi, ukoliko dođe do povrede na radu, da izvrši uviđaj. Nije provereno, ne 100% da mi verujete, ali imamo indikcije, makar za jednu. Hvala, Stefane. Nikola, ja ću te zamoliti za jedan osvrt na sve ovo što je do sad rečeno, ali sa naglaskom nešto što je Biljana rekla, to je da investitor ovdje tretiran kao sveta krava i zapravo na to koliko koncept vladinih subvencija za strane investitore i koncept tržišnog poslovanja imaju smisla zajedno, jedno s drugim, ili se ipak negde sudaraju i razmimoilaze. Hvala Jovane, hvala na pozivu. Za početak, sve ovo što smo čuli do sada definitivno jesu loše stvari, ogromni problemi, muke sa kojima se ljudi pre svega na lokalu susreću, zaposleni u tim manjim kompanijama. Ono što je činjenica jeste da su to sve posledice ne samo loše privatizacije, nego celokupnog konteksta koji je za nama. Ja bih se tu sada onako udaljio par koraka unazad i da onda uzmemo i prečešljamo činjenicu da smo mi prošli kroz decenije jednog drugačijeg sistema, koji nije imao mnogo veze sa slobodnim komunikacijama u ekonomiji, a onda i kroz deceniju ratova i potpunog razaranja već neodrživog sistema. Ono što je činjenica je da je tranzicija u Evropi počela sa padom Berlinskog zida u istočnoj Evropi, da je u Srbiji tu tek zakačila delom neke svoje aspekte sa vladom Ante Markovića ili ajde čak u krajnju ruku u političkom smislu sa razvojem, odnosno ponovnim uspostavljanjem višepartizma. Činjenica jeste i da je tek posle pada Slobodana Miloševića da se ušlo u jači proces privatizacije i gro preduzeća jeste privatizovano u prvih 10 godina 21. veka. Sad ja sam se setio, našao izveštaj Agencije za privatizaciju koja se bavi baš tim, u stvari privatizacijama izvršenim u periodu od 2001. i 2002. do 2009. U tom periodu je oko 2200 preduzeća privatizovano. Samo da jednu stvar tu utvrdimo, stanje u tim preduzećima je bilo ne samo neodrživo, nego potpuno katastrofalno i privatizacija verovatno jeste bila kako god jedini način da ta preduzeća opstanu. Sve ostalo bi podrazumevalo nešto što je neodrživo, nešto što je debeo upliv iz državnih budžeta koji su nakon decenije razaranja bili nikakvi. Ono što se desilo kao ishod tih privatizacija, 2/3 njih je otprilike na neki način uspjelo. Ta preduzeća su povećala svoje prihode za 70%, pričamo do 2010. godine,
dok su ova koja su ostala neprivatizovana ostala na istom nivou, dakle u vrlo lošem stanju. 2002. godine su sva ta preduzeća pravila gubitak, 2010. jedino one koje su privatizovane prave dobitak. I što se tiče produktivnosti, malo čas je bila pomenuta, ona je rasla u svim ovim grupama preduzeća, ne samo dakle u onim koji su prošli uspešan ili donekle uspešan proces privatizacije, i prihodi po zaposlenom u privatizovanim preduzećima su uvećani za 4,3 puta. Ono što je tu važno da se pomene jeste da je teza da je 90-ih, a i pre toga, socijalni mir čuvan radnim mestima očigledno vrlo, vrlo tačna. Tranzicija podrazumeva, dakle, jednu sveobuhvatnu reformu sistemu koja podrazumeva i privatizacije, koja podrazumeva ili u idealnom slučaju podrazumeva postavljanje pravnih lica kompanija na nekakve tržišne osnove. To znači nužno da kada izađemo iz socijalističkog sistema ili nekih njegovih subvarijanti, da je smanjenje radnih mesta nužna posledica. Smanjenje broja radnih mesta. Pa mi tako imamo primer recimo Zastave koja je nekada zapošljavala preko 30.000 ljudi. Nakon privatizacije dolaska Fijata, tamo radi sada koliko 3.500 ljudi, a proizvodnja je veća. Ok, tu treba dodati i dobavljače, komponentaše, ali dalje su to vrlo, vrlo velike razlike. A kad smo kod Fijata i subvencija, da, apsolutno da u procesu tranzicije u gotovo svim ili svim državama Istočne Evrope subvencije jesu bile jedan model za privlačenje stranih investitora. Taj model, taj mehanizam je definitivno netržišni. Problem sa subvencijama je i moralno-filozofski, načelni, dakle subvencije se daju iz budžeta koji pune svi građani. Fakt jeste da će u ishodu te subvencije plaćati siromašniji građani, onim entitetima koji jesu bogati, pa ko ima problemi sa tim, to je još jedan argument protiv subvencija. I kod nas je pritom model subvencija ne najbolji, u državama, nekim državama Istočne Evrope je to rađeno na neki drugi način, ne po radnom mestu, imali su drugačije obaveze, ostajanja u datoj državi gde investiraju izvestan broj godina ili vezivanje svoje imovine za tu državu, na način da ne može da se pokupi investitor koji se već isplatio od subvencija, zatvori, stavi katanac na fabriku i ode u matičnu zemlju ili negde gde mu je već isplativije. U slučaju Fijata i još nekih raznih preduzeća, mi imamo potpuno netržišne podsticaje investitorima da dođu u našu zemlju i da otvore radna mesta. Fijat je, kao što znamo, dobio seriju različitih privilegija koje drugi igrači na tržištu nemaju. Dobili su i tamo na lokaciji gde postoje renovirane hale, autoput izgrađen, dobar put izgrađen do samih postrojenja, plus subvencije po radnom mestu, plus su oslobođeni različitih lokalnih taksi, i tako dalje. Na taj način nije mnogo teško voditi kompaniju, zar ne? Istovremeno sve to što su oni dobili, to je direktan trošak za sve druge ljude, entitete, kompanije koje posluju. I što se privatizacije tiče, još samo par osvrta na probleme koji su se desili u Srbiji. Model privatizacije 2000-te je, ili motiv privatizacije 2000-te je bila sama prodaja, sama cena koja može da se izvuče iz preduzeća koje su posrnula. To je kasnije normalno kada se prenese na politički nivo, država zaradi neku gomilu novca koju do sada nije imala, može da se oslobodi, da se čuva socijalni mir i tako dalje, ali je to donekle kratkoročno i u posledici takođe ima da je privatizacijom novac steče na sporne načine, čak i organizovanim kriminalom ulazi u legalne tokove. I još jedna greška prilikom privatizacije bila prodaja na rate umesto u celini, što je kasnije dovelo do takozvanog tunelovanja preduzeća, na način da ja dođem kao investitor, platim za fabriku koja je košta 100 nečega, 100 dinara, platim prvih 25, ostalo ću platim u 4 rate. Nakon toga izvlačim imovinu, prenosim na drugo preduzeće, rasprodam mašine i tako dalje. Pre toga mogu da uzmem kredit od banke jer kompanija koju sam kupio ima nekakav oslonac i bila bi likvidna da je kasnije nisam očerupao. Nakon toga je očerupam, izađem odatle, katanac na firmu i potraživači nemaju kako da se naplate,
preduzeće propada, ja sam dobar svojih koliko već, ono, na uloženih 25, nečega, na primjer, 60 ili 70. Tako da su to sve neke stvari koje su bolesti tranzicije, de facto, to tako ne bi trebalo da izgleda. Bolesti tranzicije postoje u svakom tranzicionom društvu i smešno je očekivati da bilo koji prelaz može da bude revolucionaran, da ne podrazumeva gomilu vatrenog oružja. Tako da sve ono što su ostali kao navike ljudi od najnižeg nivoa do načina funkcionisanja, pre svega u državnim strukturama, preko nekakvih modela poslovanja, sve to zahteva realno vreme da dođe na nekakvi ispravan put i na stabilne noge. Fakt jeste da je bolje ovako nego što je bilo ranije i da je trebalo ući u proces privatizacije i da u nastavku treba da se bavimo privatizacijom, jer sve ostalo podrazumeva da neko dobija zaradu, a da neko drugi plaća. Ti si sad pomenuo novac sumnjivog porekla stečen na kriminalan način, što nas vraća na ono pitanje zašto ranije 2000-ih nije bilo zakona o poreklu imovine pred početak privatizacije. I tu se pojavio jedan vrlo zanimljiv argument s kojim se ja lično ne slažem, ali me zanima šta vi mislite, a to je da taj zakon nije donet iz prostog razloga što zapravo nije bilo čistog kapitala domaćeg koji bi mogao da uđe u domaću privredu u tom trenutku. Znači, ispada kao da je to urađeno iz pragmatičnih razloga, da, znači, poreklo imovine nije preispitivano, pa se to desilo. Šta mislite svako pojedinačno? Mislim da je Stefan htio nešto da kaže o tome. Pa ne znam, je li bilo pitanje Nikoli ili meni, ili generalno? Aha, hoćeš ti onda možda pa... Može kako god može. Ja mislim da u tome može da bude vrlo istine. Ono što jeste najveći problem i kada pričamo o svim ovim bolestima našeg vremena, jeste pre svega izostanak vladavine prava, kao što je Biljana pomenula. Ne bih sada ulazio u detalje toga što se tiče porekla imovine. Mogao bih ono intuitivno da kažem da to može da bude tako, ali kažem, to ne bih smeo da svedočim pred sudom da je tako. Ono što jeste fakat, i samo da ponovo je malo šira slika i na temu toga jeftinih radnih mesta kao načina da privučete investitora, to je sve nekakav kratkoročni mehanizmi koji će možda privuku nekakve investitore, pre svega na manualne poslove. Ali ono što nama treba u svakom segmentu društva, pa tako i u ekonomiji, jeste stabilna vladavina prava, smanjenje javnog sektora na najmanje moguće, a trenutno je ogroman, smanjen uticaj partija na odlučivanje i u krajnju ruku čak i kadriranje u državnoj upravi, jer mi danas 3,5% BDP-a gubimo zbog toga što država zbog neefikasnosti sopstvene i administrativnih procedura koči privredu. 3,5% BDP-a je tačan broj koliko, ili čak malo više u odnosu na to koliko se izdvaja za osnovno školsko obrazovanje. Samo na, dakle, to na lenjost i koruptivnost države. Moram ja nešto da kažem. Mislim, kad mi govorimo o privatizaciji, sve to zavisi naravno od ključa u kojem mi privatizaciju posmatramo i nekog teorijskog okvira koji sad primenjujemo. Sad kao mi imamo jedan problem, i zanimljivo je i formatirana sama ova rasprava, kao onda da se nalazi negde između čekića i nakonja, mi imamo jednu generalnu medijsku sliku o tome da je privatizacija neophodna, a sa druge strane non stop pričamo o tim lošim posledicama privatizacije. To je nekako jedna kontradikcija u samoj javnosti se nalazi i sa tim jednostavno treba nekako izaći na kraj i postoje prosto ono kao ti ključevi u kojima mi možemo čitati privatizaciju i odgovoriti na ove kontradikcije. Jedan od tih ključeva svakako je onaj koji privatizaciju koju mi vidimo u svim tranzicionim društvima, dakle, svi problemi koje mi imamo prosto se javljaju svuda gde se dešava ova vrsta tranzicije, tako da prosto je malo verovatno da je u pitanju nekakav naš loš model, a postoji neki bolji, šta ti ja znam, a
taj ključ u kojem se tumači ta privatizacija, to je u stvari da je ta privatizacija u stvari jedna specifična vrsta primitivne akumulacije, koja ima dve funkcije. Dakle, primitivna akumulacija je inače jedan period u Engleskoj u 16. veku kada je zajednička imovina poljoprivrednih dobara u Velikoj Britaniji oteta od strane lokalnih siledžija, ograđena, enclosure of the commons, tako se zove na engleskom, i nakon toga je rečeno kraj priče ko ima sa ovim problem, imaće problem sa gomilom drugih siledžije, i tako nastaje kapital, tako nastaje u stvari ono što je neophodno za funkcionisanje kapitala, to je njegova koncentracija u nekoliko ruku, i nastaje još jedna bitna stvar, a to je gomila onih čija egzistencija je sada ugrožena i koji su prinuđeni da rade upravo kao radnici, odnosno na prodaju svoju radnu snagu. Dakle, to je jedan od strukturnih uzroka zbog kojih uopšte mi imamo ovakvu privatizaciju kakvu imamo, i u ovom kontekstu zapravo postaje manje više besmisleno govoriti o tome da li postoji neki akumulirani kapital koji je legitiman i neki koji je nelegitiman. Svaki je po nekoj vrsti manje ili više nelegitiman. I samo još jedno iz književnosti, naravno, gospoda Glembajevi. Mislim da je to ona drama u koja dolazi posljednje negde tamo 30. neke godine, u kojoj neki najmlađi Glembaj posmatra sliku ulje na platnu najstarije Glembaja, koji je, ne znam ja, 150 godina pre toga napravio imperiju Glembaj, i tako nosi neku crkvu. I njegova čuvena rečenica je ta, ono, gde vi vidite crkvu, tu ja vidim krvav nož. Naime, prvi Glembaj, najstariji Glembaj je svoj prvu primitivnu akumulaciju stekao tako što je svog poslovnog partnera zaklao u šumi i oteo ceo ovaj posao. Dakle, mislim, Krleža je genijalan pisac i ono kao u tim mikro stvarima zapravo dosta toga otkriva. Pa mislim da nema potrebe više, da. Ja bih samo, izvolite. Da, ako može okolo. Oboje, da. Dakle, zanimljiva mi je ova teza da je da nije nikada donet zakon o poreklu imovine, zapravo nije nikada sproveden zbog privatizacije. Baš mi je to zanimljivo, o tome ću ozbiljno da razmislim, ali ovako gledano iz sadašnje perspektive, iz naknadne pameti, može biti da je to bio jedan od razloga, ali jedan od razloga. Zašto to mislim? Jer mi smo glavni talas privatizacije završili, a zakonom o poreklu imovine nam preti svaka vlast koja dođe, pa to na kraju ne uradi. Šta ja iz toga mogu da zaključim? Može biti da je i privatizacija u tom trenutku bila jedan od razloga da se ovom procesu ne pristupi, ali činjenica da se tom procesu nije pristupilo ni kasnije, govori mi da ni jednoj vlasti nije u interesu da zaista sprovede zakon o poreklu imovine. Jer zašto o tome pričati građanima? Kod građana nema šta da se nađe. To se i odnosi na establishment koji je imao pristupa državnim resursima. U tom smislu, kad je reč o privatizaciji, Nova ekonomija mesecima unazad objavljuje seriju tekstova o procesu privatizacije, genezi. Čovek koji to piše je bio u jednom periodu i, da kažemo, insajder, i namerava da objavi knjigu o tome. Ja mislim da će to biti jako dobar doprinos i mislim da je njegov pristup balansiran, inače ne bih ni objavljivala. Ali ne smemo u toj celoj stvari i povikama na privatizaciju da zaboravimo jednu ključnu stvar. Država Srbija je u privatizaciju ušla izlazeći iz 90. godina, dakle godina ratova, sankcija, devastacije celokupne privrede, i ušla u promenu celokupnog dotadašnjeg sistema. Ako ćete da promenite celokupan politički sistem, ne možete ostaviti u ekonomskom delu socijalistički sistem. Kad pričamo o tome da je tim ljudima egzistencija postala ugrožena, pa da, jeste, mnogi su ostali bez posla, ali njima je zapravo, to su sada posledice, njima je egzistencija bila ugrožena još pre toga, jer većina sistema velikih tadašnjih nisu ni bili održivi dalje. Dakle, privatizaciji se pristupilo u trenutku kad se videlo da onako dalje ne može. Za mene je glavno pitanje kako je taj proces privatizacije sproveden.
Nije srećno, nije najbolje. Kamo sreće da je bar istraženo ovih čuvenih 25 spornih privatizacija, pa da bar oni koji su to sprovodili mogu da mašu i da kažu jeste, bilo je grešaka, bilo je propusta, svuda ih ima, niko nije nijedan posao, naročito toliko istorijski kompleksan uradio bez grešaka, ali evo mi smo se trudili da uradimo najbolje moguće i da zloupotrebe makar istražimo. Ono što ja i dalje govorim jeste, privatizacija je bila i odavno njen glavni deo završen. Šta smo radili od tada? Neprivatizovana preduzeća i dalje su na subvencijama, ne znam koliko su sad su smanjene, ali godinama su bila 15 godina na subvencijama. To smo takođe mi svi plaćali jer niko nije želeo da ih kupi ni po koju cenu, ni za dinar. Javna preduzeća, u njih niko nije takao pitanje i rukovođenja i njihovih gubitaka koji se takođe socijalizuju. Preduzeća privatna koja su se osnivala sama od sebe, ali kaže mi ne znamo kakva je tamo situacija, kako se ti privatni vlasnici bore uopšte na tržištu i kakav je njihov odnos prema radnicima. Zbog toga da ponovim i time bih završila što se mene tiče, dakle privatizacija je samo jedan segment našeg problema, ali ona odavno nije uzrok našeg problema, ako je uopšte ikad i bila, to je stvar o kojoj još uvek nismo doneli sud. Osvrnuću se na tri stvari, samo mada je bilo ovde svašta nešto sam ja pribeležio, sa čim se slažem delimično ili se ne slažem. Što se tiče ispitivanja porekla imovine, izmenama zakona o privatizaciji 2014. godine u zakon je uneto niz odredbi koje se odnose na ispitivanje porekla imovine. Dakle, tačno je da je kroz izmenu zakona pokušano da se ta oblast na neki način reši. U praksi, nažalost, se to nije primenilo. Međutim, bez obzira što je to urađeno 2014. godine, postojale su službe koje su morale da rade taj posao i 2001. godine kada je počela privatizacija. Dakle, ovde se ne radi o tome da li je zakonom o privatizaciji i drugim zakonima propisana odredba gde se definiše obaveznost ispitivanja porekla imovine, kao što je to sada regulisano, već se radi o tome da li je postojala volja, želja da se to u praksi čini ili je neko prećutno dozvolio da kapital koji je iznesen iz Srbije kroz postupak privatizacije bude vraćen u nju. Što se tiče ovih podataka koje smo čuli, ja moram samo da naglasim da je kolega prezentovao podatke koje je Agencija za privatizaciju pripremila kao odgovor na istraživanje Socijalno-ekonomskog saveta koje je urađeno neposredno pre objavljivanja ovih podataka. A istraživanje Socijalno-ekonomskog saveta je ukazivalo na to da je u tom trenutku više od 35% privatizacija poništeno. Danas u Srbiji imamo blizu 50% privatizacija koje su poništene. Svaka druga privatizacija u Srbiji poništena. Dakle, ako govorimo o podatku da 2/3 imamo uspešnih privatizacija, možda je u 2009. godini to bio slučaj isključivo sa aspekta profitabilnosti poslovanja tih preduzeća. Dakle, sa tog aspekta, kako je Agencija za privatizaciju činila, taj podatak je tačan. Ali ako uzmete i ostale segmente koji su bili uključivani kroz kupoprodajne ugovore, onda se postavlja pitanje da li su ti podaci zaista relevantni, šta je po pitanju kontinuiteta delatnosti, šta je po pitanju socijalnog programa, odnosno poštovanja radnih prava u tim preduzećima i šta se desilo sa imovinom tih preduzeća, šta se desilo sa onom imovinom koja je ovde rečeno uništena, razorena tokom 90. godina. Pa šta smo mi to onda prodavali svih prethodnih godina
ako je sve to uništeno. Dakle, jednostavno, pitanje privatizacije je u osnovi svega što se dešavalo kasnije u ekonomiji Srbije, jer je prihvaćen model ponašanja da se kroz proces privatizacije u legalne tokove može uneti novac koji je stečen na bilo koji način, da zakon baš i ne mora da se poštuje i da su privatna preduzeća mnogo bolja u svom funkcionisanju, odnosno društvena preduzeća. Ja se ne slažem sa tom konstatacijom iz jednostavnog razloga što smatram da je to tako, onda ne bi ni država Nemačka imala državne firme i državni sektor koji je jak i ne bi Norveška imala takve firme i ne bi mnoge druge zemlje imale takve firme. Dakle, ako te zemlje uče nas da trebamo da privatizujemo sve, moje pitanje je zašto to ne privatizujete kod vas? Ja ne znam da li znamo u Srbiji da je ta ista Nemačka u postupku vraćanja u državnu svojinu nekih preduzeća već ušla. Pre svega onih koji se bave delatnostima od javnog interesa, a nama se promoviše teza da trebamo da privatizujemo sve. Apsolutno se ne slažem sa tim. Dakle, ako je potrebno da se govori o privatizaciji nekog preduzeća ili sektora, model privatizacije mora da bude prilagođen tom preduzeću ili sektoru. Model koji je primenjen za sva preduzeća se pokazao neuspešan. I kada govorimo o javnom sektoru, i u Srbiji je ušao neki privatni kapital, ne kroz proces privatizacije. Imamo mi poveravanje delatnosti, recimo u komunalnom sektoru, iznošenje smeća, 23-4 lokalne samouprave. Ajmo da vidimo šta se to desilo sa iznošenjem smeća u tim lokalnim samoupravama. Ajmo da vidimo kakve su cene, ajmo da vidimo kakav je kvalitet usluga u tim preduzećima. Dakle, da ne bih dužio, apsolutno smatram da kada je privatizacija u pitanju, u nastavku procesa tranzicije Srbija mora da promeni model koji je jedinstven za sva preduzeća, da se svako preduzeće posmatra kao slučaj za sebe i ukoliko se utvrdi da bi efikasnije funkcionisalo u slučaju privatizacije, da se u taj proces uđe samo pod uslovom da se ove greške koje su pravljene u prethodnom periodu ispravljaju. Izvinite, samo molim vas. Ajde, jako mi je bitno sad ovo. Dakle, da ne mešamo sada ovde stvari i teze. Jedno je ono što je bilo i što je privatizovano i što su i ove posledice koje trpimo, o kojima govorimo. A drugo je teza da li treba apsolutno sve u državi privatizovati i da ništa ne ostane u državnom vlasništvu. Pa bi ja zaista eto zamolila da te dve stvari imamo u vidu i da ih ne mešamo. Ako je neophodno da kažem moje mišljenje, ja bih rekla da ja smatram da ni jedna država radi očuvanja svog suvereniteta ne bi smela da proda elektroprivredu, ne bi smela da proda svoje izvore vode, ne bi trebalo da proda svoju zemlju i svoje minerale. To je ono što joj je neophodno za njen opstanak i ja recimo, mene hvata užas od privatizacije Torlaka, na primer, slagao se neko sa mnom ili ne. To su mi bazične stvari. Ali ovde govorimo o privatizaciji kao procesu koji je, mislim, bio neophodan jer smo došli do kraja. Vi kažete šta smo prodavali ako je sve 90-ih uništeno. Pa na to pitanje ste na početku sami odgovorili, sve što smo od te naše privatizacije zaradili je duplo više nego što smo samo uzeli od jednog Telenora. Pa eto šta smo imali za prodaju. Dakle, prosto sistem dalje nije mogao da funkcioniše. Pa bi samo eto da napravimo distinkciju između onoga što je bilo i prodato i onoga što bi bilo da sada uzmemo da prodamo još i ove strateške resurse koji su nam ostali. Nikola se javio, verovatno.
da smanji javni sektor na najmanju moguću meru, ali onda bih posle volila da se vratimo na, i da završimo sa, sa radnim pravima, ali izvoli. Važi, hoću. Ove, samo bi se osvrnuo to što je, što je ove, rečeno na temu Nemačke i Norveške, ureduje ako će Nemačka da vraća različite forme državnog vlasništva u svoje firme, ali to neću plaćam ja, nego će plaća Nemac, tako da mogu da vraćaju koliko god. Ali tu treba pomenuti da javni sektor Nemačke čini 10 ili 15% njihovog GDP-a, a javni sektor Srbije čini 48% svega što stvorimo. Tako da tu je ta jedna mala razlika i naravno bit će incidentno primjera kada kompanija u državnom vlasništvu posluje najbolje na sopstvenom tržištu, ali to su i dalje incidenti. E, a sam, vezano za cenu, dakle, 3 milijardi eura je cena koja je postignuta, pri čemu bih samo podsjetio na model privatizacije koji je podrazumevao prodaju 70% kapitala, pri čemu u slučaju neuspešnih prvih prodaja cena po kojoj su preduzeća prodavana su bile 1/3 od procenjene vrednosti. Dakle, u takvim okolnostima gde vi dozvoljavate da nešto što vredi 100 dinara prodate za 33 dinara, smatram da nije bila adekvatna politika, odnosno adekvatan model koji je primjen u praksi. U tom kontekstu sam rekao da je prodavano nešto što je ipak na neki način ostalo, a nisam siguran da baš zemlja može da se uništi i ono što je prodavano u postupku privatizacije po cenama koje su izuzetno, izuzetno niske. I mislim da će se takav postupak nastaviti kada je u pitanju privatizacija onog zemljišta koje nam je preostalo. Ali da se vratimo na radna prava i to je moje posljednje pitanje za sve vas. Naveli ste gomilu problema. Svi ste naveli koliko je važno, važna vladavina prava, pravna država i poštovanje zakona. Međutim, ono što stalno imamo kao problem što se pojavlja u medijima kada se neko od radnika usudi da progovori i što su i Viljana i Stefan pomenuli, jeste zabrana sindikalnog udruživanja koja nigde nije dokazana, nigde nije ispitivana, čini mi se, a predstavlja ne samo kršenje zakona o radu koji propisuje da je sindikalno organizovanje bez odobrenja poslodavca uz registraciju moguće, nego i član 55 Ustava, odnosno pravo na udruživanje. Mi onda imamo, ako su te optužbe istinite, kršenje Ustava, za koje, koje je najviše pravni akt i za koje nikad niko nije odgovarao zato što ga krši. Gde je onda nama baza da popravimo sve ovo i ispravimo sve ove probleme o kojima pričamo ako se osnovni, najviši pravni akt ne poštuje iako ga zapravo država krši i gde je onda smisao svega ovoga o čemu pričamo ako se član 55 Ustava neprekidno krši? Ja se izvinjavam, apropo kršenja Ustava, mi imamo i obrnut slučaj. Privredna komora Srbije je donela da sva preduzeća moraju da budu članovi Privredne komore Srbije, hteli i ne hteli, što je apsolutno takođe kršenje Ustava koji svakome dozvoljava organizovanje ili uzdržavanje od organizovanja. Tako da mi smo došli u situaciju da nas sad više ni kršenje Ustava ne fascinira, naročito to se događa, nažalost, tako kako se događa, ali ja da ponovim, ne može se i sa sindikalnim organizovanjem i bez sindikalnog organizovanja i da imamo sindikat u svakom preduzeću, za šta će on da se bori? On nije u stanju u ovim uslovima da se izbori kada je dozvoljeno da poslodavcu država, to jest mi svi iz budžeta, damo desetine hiljada evra, stotine hiljada, milione evra, a on nama za uzvrat ne garantuje ništa. Ili nemamo mogućnosti ni da ga sankcionišemo i prisilimo da poštuje ugovor koji je potpisao. Onda je i to zašto se sindikat bori sve i da ga ima mrtvo slovo na papiru. Takođe imamo problem ako preduzeće u ovom poslovnom ambijentu ne može da posluje dobro, ima toliko takvih slučajeva, ne može da isplati veće plate, a želelo bi, tu sindikat ne može da uradi ništa. Ja bih zaista skrenula pažnju, ja nisam sindikalni aktivista, ja pripadam ovoj drugoj strani, skrenula bih pažnju na jednu stvar koju mi ovde gubimo iz vida. Postoje loši poslodavci, ali postoje i dobri poslodavci. Dobrom poslodavcu su zaposleni osnovni resurs. Njemu je u vitalnom interesu da mu ti ljudi tu ostanu, jer bez njih nema preduzeće, nema ni profit.
Dakle, nisu svi samo loši. Pitanje je da se uspostavi sistem, ambijent, pravni ambijent, poslovni ambijent takav da mi nastavimo da poslujemo normalno kao što sve normalne zemlje posluju, a ne da se stalno spašavamo u smislu dajte da spasemo živu glavu. Ja se slažem da poslodavac ima i dobrih i loših, ali Ustav imamo samo jedan. Tako je. I kad dođe do nepoštovanja hroničnog, šta onda raditi, gde je onda ono što sam pitala na početku, gde je baza da oni problemi koji postoje sa lošim poslodavcima budu rešeni? Pa da, mislim, to je tačno, to se jednostavno ono, na mnogo stvari, prosto mnogo slučajeva dešava. Jedan jako pametan čovjek je rekao, kaže, zakon o kapitalizmu to je kad i siromahu i bogatašu zabranite da ukradu hleb. Tu je negde se nalazi neka vrsta odgovora na to kako mi da koristimo uopšte državu kao nekakav resurs, možemo li se mi uopšte osloniti na državu. Mi vidimo prosto jednostavno da je država stala na stranu jedne ekonomske manje više oligarhije, da li u obliku domaćih investitora, stranih investitora, to nije previše bitno. I evo, ja ću sada podsjetim na jednu stvar, to nije rekao naš premijer, to je rekao premijer Albanije, i on se, kao što se mi reklamirali pre par godina na CNN-u, BBC-u, gde smo već se reklamirali kao zemlja jeftine radne snage, on se reklamirao, kada dođete kod nas, mi nemamo sindikate. Tako otprilike negde stoji situacija i kod nas, i ta trpeljivost prema kršenju upravo tog člana Ustava je jedna vrsta od tih subvencija. A odgovor na to zapravo se nalazi upravo u radničkom organizovanju. Dakle, radnici moraju da se organizuju u sindikatu ako je moguće, van sindikata ako je nemoguće u sindikatu, a sindikati, ono što oni moraju da razmišljaju, to je da prošire polje delovanja. Ono što oni smatraju svojim poljem delovanja, imate jedan odličan tekst Marija Reljanovića koji je rekao da se sindikati prvenstveno moraju organizovati teritorijalno i prvenstveno moraju se organizovati u nekoj vrsti saveza sa lokalnim sredinama. Jedna od najuspešnijih, recimo, sindikalnih priča, to je bilo u Knjaževcu prošle godine, kada su radnici jedne fabrike protestovali zbog gomile nekih neisplaćenih... zbog gomile neisplaćenih zarada. Tada su se radnici igrom nekih slučajnosti i zapravo solidarnosti lokalne sredine zajedno sa građanima Knjaževca protestovali ispred opštine Knjaževac, i tada je zapravo i došlo do formiranja jedne relativno dobre sindikalnog organizacije. Danas imaju kolektivni ugovor, njima su plate znatno više nego što su ranije bile, nema nekih sumnjivih i potpuno nekih bizarnih poslovnih praksi koje su praktikovane pre toga, kao što je, na primjer, odmor u minusu. Mogu samo jednom odmor u minusu. Dakle, to je jedno od najbizarnijih poslovnih praksi koje smo sreli. Dakle, odmor u minusu, to je kada vi dođete na posao, a nema prosto narudžbina, nema posla, nema za koga da proizvodite, a vama poslodavac kaže, ajde, dobro, sad idi kući, nema šta da se radi danas, ali ovaj dan se računa kao da ste bili na odmoru, i onda se smanjuje onaj odmor od dve nedelje. Dobro, taj koncept je postojao u Zastavi 90-ih i zvao se prinudni odmori. Da, ali ovo nije prinudni odmor, ali jeste paradigmatičan zbog jedne stvari. Dakle, ako nema posla za fabriku, to je neuspeh menadžmenta, ali u ovom slučaju cenu neuspeha menadžmenta plaćaju radnici, što je potpuno bizarno. Eto, to je otprilike to. Ali model iz Knjaževca, po svemu sudeći, je poprilično bio uspešan. Ali izvinite, samo molim se, izvinite, uvek će cenu neuspešnog menadžmenta da plate radnici, i u privatnom i u bilo kom preduzeću, jer menadžment je neuspešan, poslova nema, prihoda nema odakle da se isplati plata, dakle, to je stvar neizbežna. Uvek i u svakom slučaju cenu neuspešnog menadžmenta plaćaju radnici i akcionari u privatnom preduzeću, ali i radnici na kraju. Pa da, mislim, to je kapitalizam.
To je profit, privatizacija profita i socijalizacija cene profita. Nikola, u situaciji kad je bilo koja društvena organizacija u pitanju, ako ne poštujemo ustav, a i ti si pomenuo važnost vladavine prava, šta raditi? Mi sad pričamo o članu 55, ali zapravo se odnosi na sve gde imamo kršenje ustava. Da, ovde bih samo dopunio na temu ovo ko plaća cenu lošeg menadžmenta. Nije uvek da cenu lošeg menadžmenta plaćaju radnici ili ne samo radnici, u javnom sektoru plaćamo svi. Dobro, to je velika razlika. To je ogromna razlika. Što se tiče, ok, ja imam drugu perspektivu na sindikalno organizovanje i efikasnost i moralnost i tako dalje, ali fakt jeste da ako u Ustavu nešto piše, da to po Ustavu treba da se poštuje. Da su mehanizmi za to jasni, mi imamo različite pravne instance gde to može da se dokazuje, da je jako loše ako se te stvari ignorišu. Ono što je suštinski bitno, jer ovo je formalno bitno, ono što je suštinski bitno je da te primere koje pominjemo, to su primeri u kojima radnici zaposleni nailaze na nekakve neprilike u preduzeću u kojima rade. Najbolji lek za tako nešto jeste da promene poslodavce, da promene posao. Onog trenutka kada budemo imali uslove da to postane lakše, tada ćemo imati posledično veću borbu za dobrog radnika i posledično bolju poziciju radnika. Do tada možemo da se, mislim, nadamo da će Ustavni sud ili ko već do Strasbura da uradi svoj posao onda kada bahati poslodavac zlostavlja radnika. Pa dobro. Pošto je sindikat u pitanju, razmišljao sam prvo da se ne uključim u diskusiju, ali u svakom slučaju moram. Dakle, tačno je da je po Ustavu to pravo definisano, tačno je isto tako da je iznad Ustava i nešto što je Republika Srbija ratifikovala, a to je Konvencija Međunarodne organizacije rada 87 o slobodi sindikalnog organizovanja. Uz to, Republika Srbija je ratifikovala i Konvenciju 98, preporuku 154 i tako dalje i tako dalje. Dakle, osim Ustava, ovde se ne poštuju međunarodni standardi. Mi kao sindikat, pošto predstavljam ovde sindikat Nezavisnost, u situacijama kada imamo problem sa takvim poslodavcima, jedino rešenje nalazimo u tome da se obratimo međunarodnim organizacijama i institucijama, pošto smo zajedno sa samostalnim sindikatom članice Međunarodne konfederacije sindikata, Evropske konfederacije sindikata, i u takvim situacijama mislim da smo imali uspeha. Nažalost, svi mehanizmi koji stoje na raspolaganju u Republici Srbiji u takvim situacijama apsolutno nisu upotrebljivi. I jednostavno jesmo uspeli u nekoliko firmi da uđemo kao sindikat, zahvaljujući pre svega tim međunarodnim organizacijama, i mislim da jeste jako važno da radnici znaju da jedino zajedno sa sindikatom koji može da utiče na poslodavca da poštuje njihova prava, mogu ta prava i da ostvare. Oni koji smatraju da poslodavac treba da informira sindikat, sigurno ta prava nikada neće uspeti da ostvare. Dodatni problem jeste i činjenica što mi imamo sve veći broj onih koji se po preduzećima angažuju po osnovu ugovora na određeno vreme i po osnovu upućivanja na rad kod drugog poslodavca preko agencija za zapošljavanje, gde nemamo zakon o agencijskom zapošljavanju, iako je zakon najavljen još prošle godine, i niz drugih okolnosti sprečavaju ili sužavaju polje sindikalnog delovanja. U takvim okvirima smatram da su zaposleni ti koji treba da procene, dakle, na koji način moraju da se organizuju i da nateraju poslodavca da poštuje i zakon i ustav i ove konvencije. U slučaju da se zabranjuje ovaj rad, mi svakako uz ove mehanizme koristimo i mehanizme koje imamo kroz delovanje u Međunarodnoj organizaciji rada, i svi ti poslodavci kod kojih smo imali problema se na neki način prezentuju u Međunarodnoj organizaciji rada, a onda Međunarodna organizacija rada preko svojih mehanizama upućuje zahtev Ministarstvu rada Republike Srbije da objasni ponašanje takvih poslodavaca. Mislim da ne dužim, jedini način jeste uključivanje međunarodnih institucija u takvim situacijama kada imamo problem sa poslodavcima koji onemogućavaju sindikalno delovanje, a sa druge strane
zadatak je i sindikata da ohrabri ljude, da uđu u sindikat, jer svakako taj strah od gubitka posla i pritiska poslodavca je jedan od najvećih strahova koje imamo kod naših zaposlenih danas u Srbiji. Hvala vam. Zanima me da li ima pitanja, komentara ili sugestija iz publike? Prekinula sam razgovor, izvinite. Ove, ako nema, onda se zahvaljujem što ste bili ovde. Zahvaljujem se i onima koji su gledali prenos tribine na YouTube kanalu UNS-ovog pres centra. Izveštaj sa tribine će se naći u narednom broju u nedeljnik Vreme, odnosno dodatku Vreme solidarnosti, koji izlazi u četvrtak 14. juna. Hvala učesnicima ove tribine. Hvala na pozivu. Ništa, prijetan vikend.